Dragi bikovi, dobrodošli. U narednih mjesec dana vi, dragi bikovi, ulazite u jedan veliki, sretan, novi početak. Vi ste i u prilici da donesete veoma bitne odluke. Pre svega na ljubavnom polju će mnogi bikovi sada doneti odluku. Da li da stupe u vezu, kako da nastave dalje, da li da nastave dalje. Međutim, i u drugim životnim sferama će također, mislim neminovno, doći do raznih vrsta promjena, nekih kraćih, manjih, novih početaka i krajeva, koje ćete vi uspješno izbalansirati i napravit ćete onako, da kažem, kao neku vrstu puzli od vašeg života, ono što vidim, kao ono što ste vi izgradili, segmenti određeni životni će se malkice rasuti, protresti, pa ćete iznova nešto novo, lepše i bolje napraviti u smislu vaše svakodnevnice, vašeg života generalno ili i pogotovo na nekim određenim životnim oblastima. Ljubav je sada onako vrlo bitna stavka u vašem životu, iz nekog razloga postaje fokus vaše pažnje, bez obzira da li imate partnera ili ga nemate. Bitne ljubavne odluke su svakako pred vama. Ovo može da bude i, recimo, u sferi prijateljstva, naravno bliskih odnosa sa drugim ljudima. Neki bikovi će sada rešiti da baš upravo na sferi prijateljstava učine vrlo bitne neke promjene, tipa da dopustite nekoj osobi da vam se približi, znači da sklopite neko prijateljstvo, druženje, da pustite nekoga u svoj, da kažemo, unutrašnji krug bliskih prijatelja, nekome ćete poveriti svoje poverenje. E sad, ta osoba je neko koja je malkice različita od vas, pa možda i malo više različita od vas. Možda se niste ranije družili sa, da kažem, osobama koje imaju te osobine ili te kvalitete. Te će to svakako biti interesantno iskustvo za vas. Ovako, bikovi koji su u ljubavnom smislu, da kažemo, bili u nekoj, bili malo usamljeni, u nekoj vrsti fazi raskida, znači komplikovanim relacijama i tako, sada dolazi vaš život osoba koja će moći da vam pruži vrlo interesantnu vrstu podrške neke koju niste ranije osjećali od vašeg partnera ili je možda niste imali, jel niste ni imali ni partnera, jel? U svakom slučaju, emocionalna podrška vam stiže koja nije samo u smislu lepih reči, savjeta i slično, već nosi sa sobom i vrlo konkretnu vrstu neke podrške. Sa to može biti neko koji ima, recimo, životni stil koji vam može otvoriti neka nova vrata ili vam doneti neka nova, lepa, sretna iskustva. Neko može imati neke, da kažem, konekcije, znanja, sposobnosti koje je spreman da podeli sa vama i da vam pomogne na neki praktičniji način. Znači da vam osim, da kažem, privlačnosti ponudi i neku vrstu stabilnosti u emocijama koje će imati veze sa nekim, da kažem, svakodnevnim aktivnostima, eventualno poslom. Sad ne vidim ovdje da bukvalno osoba dolazi preko posla nekog vašeg, ali kontakt koji se bude uspostavio će imati ovako vrlo značajan utjecaj na vas i za vaš, da kažem, neki poslovni život ili eventualno svakodnevni život koji će se promijeniti u značajnoj mjeri upravo pod utjecajem te osobe. I kažem, da će vam vrlo konkretnu podršku. Možda će vas povesti na putovanje, možda će vam, ne znam, nešto bitno promijeniti. Ali kažem, i na praktičnom nivou, nije samo osoba koja svojim duhom onako i svojom energijom deluje na vas, već vam zaista konkretno, praktično nešto pruža i nudi. Postoji velika mogućnost da ovo postane i neka solidna konekcija koja će da traje kroz vrijeme. U svakom slučaju, konekcija će vam biti vrlo važna. U najmanju ruku će vas onako nagnati da malo preispitate, da kažem, dosadašnji neki ljubavni tok.
Za vas u stabilnim vezama ovo može da dođe u formi neke vrste iskušenja, malo, što ne mora da znači da će se pojaviti bukvalno osoba koja će vam, da kažem, uneti nemir i iskušenje u vašu već postojeću stabilnu relaciju. Ovo može, znači u slučaju da ste vi već stabilni u ljubavi i zadovoljni, može da bude jednostavno neka idejica, na primjer, odgledate neki romantični film ili čujete neku interesantnu romantičnu priču koja vas onako malo natera da se zamislite i da pogledate svoj ljubavni život u smislu da li ja imam tu strast, ljubav, romantiku, u kojoj meri, da li imam dovoljno, znači onoliko koliko meni toga treba. Pa ćete možda biti vrlo inspirisani da unesete neku vrstu svežine u vaš već postojeći odnos. Što se tiče ovako drugih nekih životnih sfera, poslovno vam, dakle, u nekoj svakodnevnici vašoj poslovnoj dolaze neke promjene. Sada, ako ste želeli da napravite neke veće promjene, pa možda i niste želeli da napravite veće promjene, ali prilika za to vam se sada pruža. Također, neki novac vam sad dolazi, to neki malo ozbiljniji novac, novčani dobitak, koji možete dobiti eventualno od neke starije osobe. Ako ste već očekivali neku vrstu nasljedstva, to može da bude to. Također može da bude i neka vrsta podrške opet od nekih, da kažem, starijih osoba od vas. Dakle, ne mora ono konkretno, bukvalno nasljedstvo, ali može da bude neka vrsta njihove podrške, znači da dobijete neki dar, poklon od njih koji će vam pomoći da napravite neke željene poslovne poteze ili neke željene promjene u vašoj svakodnevnici i u vašoj neposrednoj okolini. Sad, to može da se odigra ono tipa da vam recimo roditelji ili već neko ko je tako stariji od vas pokloni nešto tipa ili neki predmet koji vam baš treba ili vam da neki finansijski novčani poklon pa vi to iskoristite u recimo neko uređenje kuće, ulepšavanje nekog vašeg prostora i slično, ili eventualno dobijete nekog investitora za neki posao koji želite da pokrenete. Može i to da bude, znači ne mora da bude neko iz kruga rođaka, može da se pojavi osoba koja je na poziciji i neko koja ima novca i ko želi da investira u vaš posao. Znači, ako je to vaša priča, mislim, nismo svi ono biznismeni, privatni preduzetnici i slično, ali ako vi jeste, možete sada da imate jednu tako vrlo interesantnu, dobru priliku, tipa ona koja će vam baš bitno promeniti neki dosadašnji tok poslovanja. Znači, to može da bude ili veliki klijent, na primjer. Znači, zavisi šta je vaš posao, vaša delatnost kojom se vi bavite. U svakom slučaju, na dobitku ste nekom i možete da pokrenete tu dosta nekih lepih stvari na toj nekoj sferi poslovnoj ili sferi vaše svakodnevnice. Zavisi, jel, ko ste, šta ste, čime se bavite. Ako još neke porukice, pa generalno jesu energije te tipa, ono, staro, novo, pitanje, izbori, biće vam jasno, tačno, znači, koliko je vredno ono što vi imate, a koliko je vrednije nešto novo. Koje promjene je neophodno da se unesu, gde, u kojoj meri, u kojoj životnoj sferi. Mnogi bikovi će sada želiti da, da kažemo, okrenu neki novi list, da dožive neka nova iskustva i da na neki način preokrenu dosadašnju situaciju na bilo kom životnom polju ili u bilo kojoj relaciji koja već tu postoji i koja je bila malo onako problematična, da tako kažemo. Recimo, imali ste kontakt sa osobom koja vam nije jasna ili ne znate šta hoće, ili možda vaš partner ne zna šta hoće, ili neko vama blizak prosto se osjeća onako malo izgubljeno, pa se vi onako rešavate da toj osobi pomognete na neki način u smislu da podelite svoju životnu mudrost i iskustvo ili da pružite neku drugu konkretniju formu podrške. Jel ćete smatrati da je to neophodno? Mm.
baš neka ruka prijateljstva se sada pruža vama. Znači, prihvatite, da kažem, tu ruku prijateljstva. Bilo da se otvorite prema tim nekim novim konekcijama, kao što sam rekla, ali može se desiti da sada stvarno uđe u vaš život osoba koja će vam biti vrlo dobronamerna, blagonaklona i neko ko vam može biti dobar prijatelj ili neko ko vam može, da kažemo, možda grubo reći, ali biti od velike koristi sad u ovom nekom periodu u kome se vi nalazite. Također, ako ste u nekoj problematičnoj situaciji, prijatelj vam sada može pomoći. Također, jedna vrsta ono reality checka je ovako aktuelna u danima koji dolaze i nedeljama, te ćete svoju situaciju onako vrlo jasno sagledati, vidjeti šta je tu realno, šta nije. Imaćete onaj, ne kažem, jako dobar uvid na čitavu tu neku životnu oblast ili na čitavu tu neku situaciju u kojoj se nalazite. Pa će vam biti jasno šta je ovdje realno, šta je samo nadanje, šta ima potencijal da se razvije u nešto dobro, a šta baš ne, šta je ćor sokak. Pa ćete vi iz tog ćor sokaka sad izaći onako lepo i uspešno. Bićete vrlo diplomatični i znaćete da zaštitite veoma dobro vaše interese, te ćete preduzeti vrlo realne korake u željenom pravcu. I vaš neki trud će da se isplati i doneće vam neku vrstu dobrobiti. Što će reći, trasirat ćete sebe na onako baš dobar put, dobar pravac, neki dobar stav ćete zauzeti prema toj nekoj situaciji koja je onako, da kažem, malo nezgodna u kojoj se nalazite, ali to neko onako zdravorazumsko razmišljanje bez ono prevelikih nekih iluzija, bez prevelikih nekih emocionalnih, turbulentnih osjećaja koji mogu da zamagle realnost je sad ovako aktuelno kod vas. Znači, baš ćete biti vrlo, vrlo razumni, pragmatični, praktični, sagledavat ćete sve segmente tog nekog problema ili situacija koja se bude sada ukazala ispred vas ili generalno vaš život onako uopšteno. Kad pogledate, emocije ćete uzimati samo kao jedan faktor, ali bit ćete vrlo objektivni, što se kaže. Ta objektivnost će vam doneti uspjeh, to jest pomoći će vam da donesete dobru odluku, onu koja je za vas najbolja. Rešenje nekih i starih čak problema može da se dogodi u ovom periodu. Pa sad neki bikovi će imati sreće da vam onako da se neki problem bukvalno sam od sebe reši. To jest rešite jedan problem, pa posljedično se reši još i neki. Da tako kažem, bilo da to ima veze sa onom jednim problemom koji vi rešite, bilo da jednostavno prestane nešto da bude aktualno što vam je onako stvaralo teškoću i napetost. Bilo, kažem, samo od sebe, bilo zato što ste vi uneli neku promjenu pa ste rešili ono više od jedne stvari odjednom. Sad ovako, sljedeća porukica to je da će možda neki bikovi sada želiti da, da kažem, iskoriste neku imovinu koju imaju. Ovo može biti neka vrsta štednje koju ste ono skupljali, pa sad možda rešavate da nešto od te štednje ili tog nekog akumuliranog novca, da tako kažem, rešite da investirate u nešto. Ili da možda recimo ovaj mjesec štedite malo manje nego što to inače činite i da bukvalno investirate, da uložite u nešto što vam je potrebno ili nešto što želite, jer ovaj mjesec vam donosi priliku da uživate u neka vrsta luksuza ili neka vrsta nekih nečega u čemu uživate. Ne mora da bude luksuz, može, verovatno hoće, ali kažem, vrlo ćete uživati u načinu na koji budete trošili sada svoj novac, svoju energiju, svoje vrijeme. Učinit ćete nešto baš onako lepo za vas same i to će vam baš prijati. Dakle, promjena nekih prioriteta, makar privremena, je aktuelna u narednih mjesec dana.
Hvala vam što ste odgledali video, hvala na lajkovima, komentarima, podršci. Ja vam želim puno sreće i uspjeha u svemu što je dobro.